Najveći gubitnik naravno je Evropa u celosti, i Rusija i Ukrajina i Evropska unija i mi u našem delu sveta, mi smo evropske zemlje. Još jedan strašan rat se dešava na tlu Evrope. Evropska unija je brigu o svojoj bezbednosti poverila jednoj prekoatlantskoj sili, Sjedinjenim Američkim Državama i vojnom paktu kojim de facto upravljaju te Sjedinjene Američke Države. Dakle, to je veliki politički poraz Evropske unije, ali će ona, nažalost, pretrpeti i strašne ekonomske posledice i već polako počinje da se sa time suočava. Naravno da će dobitnici, pod znakom navoda, biti one države koje pre svega uskaču na perspektivno rusko tržište. Vi ste nabrojali neke od država, to su koje imaju takvu, koje su već tamo i koje već pokazuju veliku agilnost i spremnost. To su takođe države jugoistočne i istočne Azije, koje će, a kažemo i mnoge rastuće ekonomije, afričke zemlje, zemlje iz Južne Azije, oprostite, Južne Amerike, će se pridružiti ovom talasu, kako da kažemo, popunjavanja praznog prostora, naravno imajući na umu da postoje sankcije koje nastoje da ih u tome ograniče, ali ipak sam život, pa i ekonomski život, uvek nađe rešenja, a kada se jednom uspostave novi investicioni trgovinski kanali, odnosi, saradnje, onda se retko dešava vraćanje na staro. Dakle, i ovdje možemo konstatovati poraz, razočaravajući poraz Evrope i odsustvo strateškog promišljanja onih koji se nalaze čelnika, da kažemo, država Evropske unije.